Ova odluka o usvajanju deklaracije je naša srpska odluka. To je odluka srpskog parlamenta, političkih stranaka, predstavnika građana. To je odluka srpskog naroda samim činom usvajanja u srpskom parlamentu. Iako ste vi rekli da je to prilično zakasnila inicijativa predsjednika Tadića, kada je on iznao tu inicijativu pred 2 mjeseca. Ne, ja sam je pohvalio. Rekli ste zakasnila, ali nije prekasno. Tako ste rekli, vrlo se dobro sećam. Da, mi smo pisali tu rezoluciju i krajnju formulaciju smo završili tamo u decembru 2008. kako bi se stvari pravovremeno završile i zato ja jednostavno moram reći da smo to pisali imajući pred sobom potrebe Bosne i Hercegovine. I sve kalkulacije o tome da je Srbija donela deklaraciju pod nekakvim pritiscima apsolutno padaju u vodu. I na kraju će doći veoma blizu. Da li će usvojiti baš to što smo mi pripremili ili će se veoma približiti? A vi mislite da je važno to da usvoje baš to što ste vi pripremili ili može da se usvoji nekakva druga formulacija? Mislim da se sada stvari približuju, da je jasno da u preambuli mora biti genocid. Ako je to u preambuli, zašto ne bi bio i negde druge? Da verovatno nema potrebe za 2 rezolucije. Znači, stvari su se veoma približile i većina koja se sada okuplja oko toga je sve veća i veća. Ta deklaracija jeste posvećena srebreničkim žrtvama i zločinu koji se dogodio u tom bosanskom gradu. Ubeđen sam da čitav srpski narod veoma dobro zna šta se dogodilo u Srebrenici. Potpuno se slažem sa majkama Srebrenice i sa svim onim ljudima koji žive na ovom našem zajedničkom prostoru, koji smatraju da taj zločin mora da ima i svoj epilog u suđenju u Haškom tribunalu. I zbog toga Srbija jeste spremna i učinit će apsolutno sve da uhapsi i preostale optužene za ratne zločine i za zločin u Srebrenici. Tu pre svega mislim na Ratka Mladića i da Ratko Mladić na kraju bude i uhapšen i da ima fer i pošteno suđenje u Haškom tribunalu za zločin za koji jeste optužen. Biće oni koji će imati i dobru nameru analizama, biće oni koji će imati i rđavu nameru. I to ne treba da nas uznemirava. Mi smo potpuno svesni onoga što jesmo učinili.